Dobro večer, poštovani gledalci. Ja sam Dejan Jelača. Vi gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Moj večerašnji gošć je Suzana Mančić. Dobro večer, dobrodošli. I hvala vam da ste kod mene u emisiji. I sad ja, dok se pripremam za ovaj razgovor, ja sad pokušavam da nađem neku adekvatnu najavu za vas. To je gotovo nemoguće. Jedna je glumica, pevačica, TV voditelj, tako dalje. Pisac i tako dalje. A ono što mi je najinteresantnije bilo jeste, kaže, jedna, i mnogi tako u novinama neke najave i tako počinju, jedna od najseksepilnijih srpkinje. Mnogo lepa pitac, jel da? Jeste. Nekada me je bilo ovako malo stid, znaš, kad mi to kažu, kao, šta sad, kao. A međutim, sad kad dođeš u neke godine, kad obično i seksi pil i ščili i nestane, ja kažu, vidi bogati, to jeste istina. pa da. Ali dobro, to je drugačije, vjerovatno ste gledali na to kad ste mlađi bili, pretpostavljam. Drugačije, sad vam je to više... Ne samo to, moja mladost je bila u jednom potpuno drugom okruženju. Potpuno su druge vrednosti bile. Mediji su se drugačije odnosili prema nama. Tako da mi smo bili onako dosta jedna zaštićena vrsta. A i nije nas bilo mnogo. Ne mislim na nas seksipilne žene, nego na uopšte ljude na estradi. Tako da ono vreme i ovo sada, to nema nikakve veze jedno sa drugim, ono je bilo vreme nevinosti. U svakom pogledu. Da. Tako da sada svako je seks bomba, svako namesti grudi, usta, svako radi skaradne stvari, pa evo pogledajte ove realitije. Da. Tako da više se ne zna šta je seksi. Da, malo se pogubilo to, da. Dobro, inače, toliko ste vredni, toliko radite i uvek ste u nekom poslu i uvek se nešto dešava i tako dalje, i na poslovnom i na privatnom i tako dalje planu. I uvek kažete, i to i vi izgovorite, ja nikad neću biti gladna. Nikad neću biti gladna i ovaj, kaže, jedino ću biti gladna kad sam na dijeti. Istina. Istina. Najgore biti gladan u životu, jao, pa, Bože. Znaš, ja kad sam bila klinka, ja sam studirala prava i završila sam zbog mojih roditelja, dobre, ali već sam uveliko bila angažovana na estradi i osetila sam pravu lovu, znaš, prave honorare i uopšte taj jedan drugačiji život od onog kancelarijskog za koji sam se pripremala. Da. A otac mi je stalno govorio, dete, treba da si imaš državnu službu. Mi je pirećanac. Da. Državna služba je državna služba, ona ti pruža neku sigurnost i u trenucima, naravno svaka karijera ima svoje i uspone i padove i zastoje i mnogo puta se preispituješ da li vrediš, da li ćeš moći da nastaviš dalje, da li si nešto dobro uradio, da li uopšte ti imaš budućnost u poslu koji radiš. I onda sam sebi govorila, pa dobro, ja fenomenalno vozim, ja mogu da budem taksista. Uvek. Tako da gladno neću biti sigurno. Ne, to sigurno nećete biti gladni, nego to je zaista, ja mislim da bi tu imali mnogo i posla. Tu bi se svi otimali da ih vi vozite. Dupla tarifa. Treća tarifa, kako bi ono? To sigurno. E sad, znam da puno radite i mnogo stvari se dešava, ali ono što je interesantno, prošle godine ste imali 100. emisiju Suzane izbore, je li tako? Emisiju koju uživate i volite da radite i to se osjeti i to publika prepozna i osjeti kod vas. A ja inače sanjam da budem vaš izbor. Šta radiš u sljedeću sredu? Tako da, evo, 100. je bila prošle godine, je li tako? I obeležili ste i 100. emisiju. I dalje snimate, i dalje radite. I dalje, da. I dalje radim. To je u stvari moja prva autorska emisija, da kažem. Ja sam uvijek nekako bila u velikim sistemima, gdje sam bila samo voditelj. Dobro. Mada opet i kao voditelj ti daješ svoj lični pečat, inače ne bi te tražili, je li da? I ovo je došlo nekako u trenutku kad sam ja već rekla, ma daj, pa neću se celog života valjda slikati za televiziju, vlačiti stomak, gledati koji mi je profil bolji, koji je loši.
čovjek se malo umori od toga, ali vrati se taj elan, znaš. I da, onda sam počela sa tom emisijom potpuno slučajno. Moja ekipa veoma mladih ljudi i u odnosu na mene, jel? I oni su me prosto pozvali, uzeli me za ruku i kaže: gospođo Suzana, vi morate da imate svoj program, ajte, evo, mi ćemo da radimo, mi ćemo biti vaša ekipa. I ja sam mu rekla, pa dobro, ajde da probamo. I evo to ide i dobili smo neke lepe nagrade prošle godine, proslavili 100. emisiju, više ne sumnjamo u sebe, za nas se zna, zato što smo mi komercijalni program i obično te pitaju, na početku dok sam ja radila marketing, dok nismo imali gospođu koja to sada radi, kaže: na kojoj ste televiziji? Aha, a koja je to televizija? Kolika vam je gledanost? Ja, šta da im kažem za gledanost? Ja kažem: slušajte, mi smo mala produkcija, ali možemo da uradimo za vas sve ono što veliki ne mogu. E, to je bio catch. Fantastično, odlično. Odlično. Ne da znam da sad i to koristim i ja. Dobro. Mogu i ja to da koristim sad. Prepoznatljivi ste po tom smehu koje imate i to je nevjerovatno kako ste uvek nekako, čini mi se, ovako vidio sam vas u nekim drugim situacijama, ali uvek ste, čini mi se, raspoloženi i uvek, i to me uvek zanima i pitaju vas to često, kako crpite tu energiju, šta vas pokreće u stvari, šta je to što vas pokreće? Nemam pojma, to je moja priroda. Jel da? To je moja priroda, ja volim život, volim ljude, volim svaki dan, volim kad pada kiša, volim kad pada sneg. Mi šetamo pse ovdje u Pionirskom parku, znaš, i onda svi dođu, jao vidi kako je vreme, jao vidi. A kad se ja pojavim, kažem, kakav divan dan! I ja ih u stvari ubedim da je dan divan. Prosto je potreban neko ko će ti ukazati na lepe stvari u životu. Jer ružnih ima dovoljno. Ako bismo se bavili samo ružnim stvarima, pa mislim da bi mogli da se obesimo odmah. Kako kažem, ono, krivu da finu. Nećemo da se besimo, hoću da uživam u svemu, hoću da uživam u razgovoru sa tobom, hoću da uživam u ovim divnim momcima koji se trude da ova emisija izgleda što bolje. Tako da, i ja kad radim Suzanin izbor, da. Ja radim, to je stvarno moj izbor. Ja radim sa ljudima koji mi daju neki vibe, razumeš, koji su mi interesantni, negde su mi simpatični, negde im se divim. Znaš, kao evo, ti radiš sa ljudima koji su isto... Ja samo biram koji su mi simpatični. Tako je. Dobro, nekad ima i koji mi nisu baš simpatični, iskreno, ali dobro. Tako izađeš na kraju, da sam sa sobom. Pa posle se udaram u banderu posle toga, ali dobro, nekad udovolje malo, ja inače gledalce i pitam koga bi voljeli da pogledaju i da vide u moje emisiji, i onda ja dobijam razne predloge i tako dalje. I onda nekad i pozovem neko ko možda meni nije simpatičan, a onda posle emisije mi nekako postane simpatičan, ili obrnuto, neki koje sam, na primjer, isto koje sam mnogo voleo i koji su mi bili negde dragi, razočaraju me. Interesantno je to, da. Interesantno je kod javnih ličnosti, a to vi znate najbolje, koliko se... Negde, čini mi se, i to je meni neka onako fascinantno da posmatram, a jeste ta transformacija kad se uključe kamere. Jel da? Jeste. Jeste da izgube u stvari ili žele da se predstave u neko svetlo koje oni misle da je ispravan, a potpuno drugačije osobe kada se kamere uključe i kada su kamere ugašene. To je meni interesantno da posmatram, tako da. Ali vi ste potpuno isti, meni potpuno isti i kad su kamere uključene i kad nisu uključene. Nemoj tako, meni svi kažu na ulici ovako. Šta kažu? Jao, gospođo Suzana, vi mnogo lepše izgledate u prirodi nego na televiziji. Jel da? Prema tome, nemoj da sam ista. Dobro, to jeste, evo ja kažem, to jeste, evo ja kažem, bolje izgledate, to jeste. Radili ste, snimali ste Šifra Despot, skoro, relativno skoro je to bilo. Pa jeste. I šta igrate tu? Mene su ubacili pred kraj ove jedne sezone. Igram jednu menadžerku. Menadžerku, jednu ovako opasnu proračunatu. Vrednu, jel? Strogu. I lik je tek počeo da živi. Ja mislim da će se u nastavcima, koji će ići valjda od sljedeće jeseni, da će malo više da se zaigra ta moja Nataša. Dobro, dobro. Znači postoji, to je u sljedećoj, to je drugi serijal, ali tako? Da, drugi serijal. Dobro, odlično, očekujemo i to ćemo da gledamo i uvijek nekako radujemo se. Ja sam željela da budem glumica. Ne, znam to, znam. I uvijek kada mi se kasnije, pošto nisam
imala zanat i nisam ni upisala akademiju, a kamoli je završila. Uvek kada mi se pružala prilika da zaigram... A niste ni pokušali ma uopšte? Ne. Možda me ne bi ni primili. A možda bi vas i primili. A možda bi me i primili. Ali sam, recimo, u pozorištu Dadov. Dobro. Ja sam počela da se bavim muzikom i moja grupa Trag je tamo vežbala. Goran Sultanović je bio upravnik Dadova u to vreme. I mi smo napravili songove za jednu pozorištu predstavu. Gde smo, moja drugarica, Beta i ja, čak i glumile u toj predstavi koja se zvala Kompjuterska devojka. Naša rola je bio, mi smo bili neki pripovedač, Rin Tin Ton, imali smo zajedničke pantalone, morale smo da sinhronizovano hodamo, da pevamo. I mene je tada omađijala ne samo scena, nego taj mrak u gledalištu, koji te strašno u stvari inspiriše. Da. Koji može da te proguta, koji može i da te ponese. I tu se ja zapalim za glumu. I kažem ja tati Momer, tata, znaš šta, ja bi da... A već sam bila na prvoj godini fakulteta. Dobro. Mogla sam da batalim prava, šta? O, da. Ovaj, rekao, ja bi da se oprobam, on kaže, ajde bogati. U stvari kaže, može, ali da dva fakulteta studiraš paralelno. Znala sam da ja to ne mogu, znala sam da mogu tati da se suprotstavim i tako je to. Da. Propala stvar načisto. Što... Ali dobro, i dalje imate neki tako, nekad se dogodi da imate angažmana tih glumačkih. Što ja sam igrala u tri filma u onom staroj Jugoslaviji, Žikina dinastija, Ćao inspektore, i prvi film kosovske produkcije koji se zvao Piknik. Eto, pa da. A dobro, znači nije vas ni to zaobišlo u tom smislu nije. Da ste i to nekako... Mene, u stvari, ja sam u životu radila sve ono što me zabavlja. Možda to nije lepo reći. Radila sam, sve što sam radila, trudila sam se da radim što bolje mogu. Da, da. Ali da mi bude zabavno. Ja sam skoro prekinula jedan angažman na jednoj nacionalnoj televiziji jer mi je bilo dosadno. I nije mi bilo prijatno. Aha, dobro. Dobro. I nisam imala ni ono zrnce jedno zadovoljstva koje ti je potrebno da bi taj posao uradio kako treba. Ili je kasnio honorar, nešto. Ne, nažalost, honorari su bili u minut, razumiješ? A jesu bili u minut. Znači, ni to vas nije stimulisalo da... Ne, prosto energija vam se nije dopao. Jednostavno sam rekla, ovo više ovako ne može da ide. Dobro, pa da. Opet se vraćamo na ono uživanje u životu i opet se vraćamo da radite ono isključivo što volite. To je jasno. E sad, da li je moguće, što sad čitam neki intervju i sad kažete da mi je jedna od želja da napravim solistički koncert. Jao, jeste. Jel jeste s tom? Jeste. Pa znaš... Pa što je, pa to je moguće? Pa moguće je. Moguće je. Da. Ali treba puno rada, puno sredstava. Koga zna, ako sam mogla da skupim sredstva za Suzanin izbor, zašto ne bih mogla da zatvorim i tu kombinaciju za solistički koncert? Ja sam počela kao pevač i u stvari želela bi da svoju karijeru i završim kao pevač. Pa eto, dobro, da. Pa eto, zato ja mislim da je to... Sačuvala sam glas. Da. Znaš, nisu me pojele kafane, koncerti, duge turneje. Jer prestala sam sa turnejama, pa možda pre 20-ak godina, kada sam u stvari decu rodila, kada se Jugoslavija raspala, nije bilo uopšte vreme za neko pevanje. I od tada u stvari ne pevam. Da. Sem po kući. Pa dobro, pa dobro. I nekad kada se ovako pozovu, imate na nekim gostovanjima, pa i ovako zapevate. Da, volim, najviše volim kada se poređaju pevači, koji su i popularni, koji imaju svoje ime i tako dalje. I onda kad treba da se peva uživo, ja ne mogu, boli me grlo, umorna sam, da. Ja ustanem, uzmem mikrofon i otpevam za medalju. Pa da. I znaš, to je jedno veliko zadovoljstvo koje ja onda osetim. I onda se setim te svoje izjave. Jednu veliku superiornost osetim. Pa dobro, to jeste, ali inače ja sam glumac po profesiji i mi volimo da pevamo. Inače, ja uvek volimo. Sad, neko manje, malo bolje, neko je... Pa dobro, glumac mora sve da zna. Ali dobro, mi glumci moramo sve da znamo. I onda je to interesantno, na primjer, drugačije kad mi pevamo bez muzike, ali kad je sa muzikom, to je već komplikovano. Dobro si otpevao ono. Jel da? Šikine šarenice. Dobro. Jedva sam izgurao, ali dobro. Pa dobro, to je... Ja sam više odglumio da znam da pevam. To je bila, to je fora bila. E sad,
jedna od onako izjava koja mi isto bila šokantna, a jeste, da kaže, nisam bila tip Branislava Lečića, ali to moguće da niste bili tip? Moguće, moguće, da. Bili smo jako mladi i on je bio tada jako popularan, ja već također, jel? I baš mi se dopadao, znaš. Međutim, uopšte nije reagovao na mene i onda, naravno, ja kad na mene se ne reaguje, ja se odmah povučem i mi smo dan-danas vrlo ovako srdačni kad se sretnemo, vidimo, pratimo jedno druga i kroz njegova politička i pozorišna i filmska angažovanja. U svakom slučaju, jedan čovek vredan pažnje i poštovanja. Međutim, vidiš kakvi su naši mediji. Ta moja jedna, ja sam to ispričala u jednoj televizijskoj emisiji kao anegdoticu. Da, znaš? To i jeste anegdota. Jeste anegdota. Tako je to naišlo na jedan strašnu interpretaciju u štampi. Da je meni došlo da ga zovnem, da kažem, izvini, molim te što sam uopšte o tome pričala, mislim, došli smo u jedan jako loš kontekst, znaš? Pa da, ali dobro, nije, on je cool skroz, tako da nije... Pa jeste cool, ali meni uopšte nije bilo prijatno. Jel da? Pa da, vero. Pazi, posle ovoliko godina da ti bude neprijatno zbog naslova u novinama, to znači da naslov stvarno mora da bude odvratan. Da, onda mora bude odvratan, jeste. Ali dobro, eto, uvek mislim da ste se gotovo navikli na te neke naslove i na te neke... Ne može čovjek nikada do kraja da se navikne. Jel da? Da, nikako. Mi pomeramo nekako svoj prag izdržljivosti i tolerancije, ali i mediji ga spuštaju stalno, tako da si ti stalno iznenađen i zaprepašćen oko nečega. Da. Pa dobro, to je interesantno. E sad, uvek mi je zanimljivo to kad govorim sa nekim ljudima koji su dugo u medijima i koliko, kakvu reakciju imaju prema štampi, prema tom nekom, nekim i naslovima u novinama i tako dalje. Sad ima oni koji gotovo ne čitaju, ne zanima ih, vrlo su onako rezervisani prema tome, ali ipak mislim da ovo što kažete, ipak neke stvari te pogode, mislim. Stomak te zaboli, bogati. Ne možeš da ostaneš ravnodušan toliko. Jedan ti naslov pokvari jedan ceo dan. Bukvalno, tako je. Tako je, ne, slažem se. Bilo je nekih komentara iza mene, pa sam i ja isto nekako sam se sa mojim prijateljima koji su velike zvezde u Srbiji onako i konsultovao na neki način o tome. Pa su mi rekli, ba ne brini, nema nešta. Da, sutra izlazi novi broj, novi trači i tako dalje. Zaboravi se sve i tako. Ali ja ne zaboravim. To je to, ja ne zaboravim. Pa to je najvažnije, da. Ja to znam. Pre 5-6 godina ste napisali biografski roman Neukrotivo srce. Da. Kasnije ste objavili nastavak ili tako. Kao da sam sanjala. Gdje ste govorili o nekim bolnim onako dešavanjima i nekako ste podelili sa gledocima i sa nekog vašom publikom, ljudi koji vas vole i prate i tako dalje, neke možda intimne stvari. Da. E sad, ono što je meni bilo interesantno, kažete da niste želeli da pravite od sebe sveticu, bili ste iskreni. Onako čini mi se najiskrenije. Imali ste tu potrebu da tako nešto uradite? Pa ja sam veoma jednostavna i iskrena osoba. To i piše ispod naslova, to je pod naslov Neukrotivog srca. Iskrenost je bio moje najjače oružje. I istina. Ljudi cene iskrenost. Pogotovo muškarci cene iskrenost. Mnogo puta sam u svom ljubavnom životu stavljala otvorene karte na sto i videla sam, to prvo izazove jedan onako šok, a onda vidiš da partner počinje da te drugačije gleda. Da te gleda kao sebi ravno, da te poštuje. Iskreno se poštuje. I kad je trebalo da krenem da pišem knjigu, ja možda se 10 godina to kuvalo u mojoj glavi. Bilo je raznih ponuđača, kako se to kaže danas, izdavačkih kuća koje su mi bile stalno na pragu, jel? Pa Suzana, pa ajte, pa krenite, pa evo, izvolite, evo mali poklon od nas, diktafon, kada vozite, kada pričajte. Međutim, jako je teško u stvari selektovati šta je ono iz svog života za knjigu. Ipak neku intimu ti ostaviš za sebe. Da. Nikada ne kažeš sve do kraja. I ne treba. A drugo, kako te događaje u svom životu poređati
a da oni budu zanimljivi. Knjiga mora da ima svoj razvoj, neku dinamiku. I mislim da sam na kraju našla tu pravu neku meru. Mislim da sam dobro i podelila nekako događaje po dekadama. Prva knjiga zahvata 80. godine, a druga 90. Da li ću nastaviti? Mislim sam da počnem da radim sad nešto sasvim treće i to sam započela, ali onda Suzanin izbor me dosta usporio. Ne da me usporio, nego me zaustavio. Jel? Jel da? Pa dobro. Jer ja nisam pisac od zanata, neko ko svaki dan sedne i piše. Meni je potrebna i inspiracija, koncentracija, izolacija. Što je mnogo teško. Što je mnogo teško. I ja sam u stvari počela da pišem te knjige u momentu kada nisam imala nikakav televizijski angažman. I osjetila sam jednu veliku količinu slobodnog vremena. Deca su već porasla. Jer ako, ja ne mogu sedim skrštenih ruku. Ajde da krenemo u pisanje. I tako sam u stvari počela. Da. A kako vam sad sa ove perspektive izgleda kroz sve što ste prošli? Sad, bilo je mnogo lepih stvari, bilo je i ne da. Tako lepih stvari. Da, bilo je i gadnih stvari. Bilo je i gadnih da, stvari. Da. Je li ima, kako vama izgleda uopšte ceo taj? Ali to prosto, život je onako nepredvidiv. I zaista ste onako prošli kroz razne stvari. Ono, ja dok se pripremao za emisiju, zaista sam onako, neke stvari nisam ni ja znao. Da. Šta se tačno izdešavalo? Jer gotovo, ovako ljudi kada vas vide sa vašim osmehom i izgledate fantastično i tako dalje, rekli bi, ja, njoj je lako, njoj je tako sve divno i bajno bilo u životu. Da. Ali nije bilo sve tako divno. Da. Pa nije. Nije, naravno, život nije bajka. I ume da bude i gorak, ume da bude bljutav, ume da bude kiseo, a ume da bude i sladak, da. I pitak. Tako da, u stvari, to je i draž života. To je draž života. Što će te sutra nešto iznenaditi, ne možeš sad da budeš toliko budala pa da misliš da će te uvijek nešto lepo iznenaditi. Nešto će da te klepi po glavi, nešto će da te saplete. Ali moraš da budeš spreman i kada padneš da ustaneš. Da, tako je. I to je u stvari poruka i tih nekih mojih knjiga i u stvari možda i misija mog života. Ne da budem samo popularna, lepa, seks simbol i tako dalje, da živim lepo, nego da ljudima pošaljem jednu poruku da uvek postoji nada, da uvek postoji izlaz iz problema i da nikada ne treba odustajati. Je li ima nešto u vašem životu, da ima, evo sad, onako kad vratite film, da ste se za nešto pokajali? Samo jedna stvar, mislim da je glupost sada već s ove distance. Sećaš se filma Nacionalna klasa. Da. To je kultni film. Da, kultni. Ja sam prošla probno snimanje, dobila scenariju, potpisala ugovor za glavnu žensku ulogu koju je posle igrala Maja Lalević. Okay. U to vreme sam se zabavljala sa jednim, to je bio moj Pigmalion. Dosta stariji od mene, ali sjajan jedan čovek. Baš iz sveta umetnosti, pozorišta i tako dalje. Bio je profesor na akademiji u to vreme. I on je pogledao onaj scenariju i na početku, u stvari Dragan Nikolić potrči za tom devojkom koja mu se dopala i stigne je ispred ogledala u WC-u jednog restorana. I ovaj mi je rekao, znaš šta mi je rekao? Pa fino, počestiš svoju filmsku karijeru u javnom WC-u. Ja sam imala 20, možda 2 godine. Znaš, ono potpuno nesigurno, ovo je nešto sad novo što treba da zagrizeš i tako dalje. Možda se obrukaš, možeš i da dobro prođeš. Tako je. Ja sam celu noć, to me je jelo. Pojelo ono malo samopouzdanja što sam imala u sebi, ja sam onda vratila i ugovor i scenarijom. Eto, zbog toga sam se pokajala. Ali sam naučila, to mi je bila škola, moraš imati vere u sebe i ne odustaj. Da, to sigurno. Bolje da se kaješ za nešto što si uradio, kajala sam se ja zbog mnogi stvari koje sam uradila, nego da se kaješ za nešto što nisi uradio. To je stvarno glupavo. Dobro, jest. Da, a ja nisam glupa žena. Ovo je kultni film. Kultni film posle ispomisli. I fenomenalan film. Niko nije mogao znati, jel? Da, nije. Da će to tako biti, ali bez obzira.
tako je, jeste. Propustila sam jednu veliku šansu koja je možda, možda mogla... Da možda čak i napraviti neku ogromnu glumačku karijeru. Nikad se ne zna. Koja je mogla da promeni moj život potpuno. Potpuno, da, jeste. Da. A viš, to je zanimljivo. I ni za što drugo se više nisam pokajala. Ni za što. Dešavale su mi se gadne stvari u životu, ali valjda je tako trebalo. Dobro, da. Prosto, niko nije pošteđen. Jasno. Niko nije pošteđen. Imate dve ćerke. Imam Teodora i Natalija. Natalija, tako. Da. Teodora je otišla iz kuće, jel da? Odletela iz gnezda. Odletela iz gnezda. I Natalija je sa vama. Natalija je sa mnom. Jel tako? I treća devojka u mojoj kući je moja sestrična Nevena. Dobro. Koja je došla iz Valjeva da studira. Ona je ćerka moje sestre od Ujaka. Nevena je završila veterinu koja traje 6 godina. Još godinu dana je provela u našoj kući. Nije mogla da nađe odgovarajući posao. Odličan je veterinar, sa velikim iskustvom, tako mlada. Da. Diplomirala sa 10-kom i tako dalje. Odbili je Norvežani. Nisu priznali našu diplomu. I ona sedne za kompjuter i nađe posao u Vijetnamu. I jedno je već 4 meseca u Hošiminu. U Vijetnam? U Hošiminu! Glavni je veterinar u jednoj International Vet Clinic. Sjajno. Snalazi se. Eto, jako sam ponosna što sam uopšte dovela takvu jednu devojku u našu kuću, jer je ona bila sjajan primer mojoj deci. Koje su, kako god, znaš, ja kao hoću da budem i stroga i principijelna i sve, ali razmaziš decu, tu nema druge. Dobro. Kojim je bila, imale su pred sobom fenomenalan primer. Radne, vredne, dobro organizovane mlade osobe. A opet Nevena je u našoj kući stekla jedan možda i svetski šlif. I mnogo značajno unapredila engleski. Mi svi pričamo engleski, kad dođe moj Sima, mi pričamo engleski, ne pričamo grčki. Pa dobro, tako da je sve to, to je bila jedna fantastična simbioza. I svi smo poneli samo dobro. I njenim dolaskom, da. Da, dobro, to je odlično. E sad, Teodora je otišla, znam da se to... I Teodora otišla i Nevena otišla, ostalo smo Natalija i ja same. Kažu, šta je sad ovo? Da, dobro, pa dobro. Kako to reagujete kad... Znam da vam nije bilo baš prijetno kad je otišla Teodora. Teodora je otišla neplanirano. Ja sam imala druge planove sa njom, a onda Natalija me samo ovako mune laktom i kaže, mama, ja čuješ ti sebe što pričaš? Ti si imala planove za njen život. Ne, pa dobro, pa je upravo još to. I onda ja kažem, dobro, u redu, pravo si. Ne, imali ste potpuno drugu sliku. Da, da, da. Znaš, ono prvenče, pa spremiš joj miraz, pa kao, bit će valjda neka svatba lepa. Oni odu u Las Vegas i venčaju se, pošalju slike sutradan. Pa ja... Kao da su me ubili, eto. Jel da? Dobro, ali to je sve, dobro, to je sve... Dobro, bitno da je ona srećna. E, to je najvažnije. Evo, oni su već godinu i pol u braku i zajedno su stalno i zadovoljna je. Eto, pa najvažnije, to je najvažnije. A ono što mi je bilo interesantno, kaže, ćerka Natalije, i bili ste na nekom putu, išli ste kolima za Grčku, i ona se okrenula prema vama i rekla, ali to mi je stvarno divno bilo, a možda vam je to i nekako najlepši onako komplement koji ste dobili, a i to ste i vi rekli, a verujem da jeste. A to je, kaže, znaš mama, kada porastem, volila bih da budem kao ti. Da. I tu ja vozim i kao, dobro, mislim, milom, a zašto? A ona kaže, ti bre umeš da napraviš pare. Ti ćeš ispod zemlje da napraviš pare. Pa da. Ja kažem, pa to je dobro. To je dobro da one imaju taj model jedne vredne i sposobne žene. Da se radi i da se zaradi. Tako je. Jer ja volim, ja sam navikla na lep život. Još kod mojih roditelja, a onda naravno kad sam postala popularna, kad su počeli ozbiljni honorari, to je bila milina jedna. Sebe gledaš na drugačiji način. Tako je. I dobro je da one imaju takav model. Da su uz takav model porasle. Dobro, to je i itekako dobro. Da. A šta nam planirate dalje? Evo sad, imate već u glavi nešto za knjigu, je li tako? Da. Za nastavak ili možda bi bio nastavak, pretpostavljam, jel, cele vaše priče. Znaš šta? Ili... Obe strane mog nekog porekla,
Dobro. Su veoma čudne. Ja imam dve bake koje uopšte nisu bile Srpkinje. Jedna je bila Bugarka, druga je bila Mađarica. I kako su se sa dve strane izdanci takvih familija sreli u Beogradu i koliko tu bilo interesantnih događaja i istorijskih, Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat, sve to prošlo kroz moje korene. I naravno ima i nekih misterija koje ja hoću kroz recimo tu jednu knjigu da razrešim, ali znaš šta, kad pogledam, to je jako, jako veliki zalogaj za mene. Literarno veliki zalogaj. To bi jedan Dobrica Ćosić ovako odradio da vas krsne sada, znaš? I verovatno bi bilo neko drugo vreme smrti. I sve to zahteva mnogo pripreme, mnogo istraživačkog tog nekog dela posla. Ali prosto mislim da i Mančić i Aleksić to zaslužuju. Da, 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 sigurno, sigurno. Suzana, umeđu vremenu gledamo Suzanin izbor. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju i ja se onako, baš sam se radovao da dođete kod mene u emisiju. I zaista onako vaša biografija i vaš ceo život je meni jedna velika inspiracija. I zaista onako, potpuno je onako, filmska priča. Ja mislim, da prodamo prava malo u Hollywoodu. Ne, ali to nije loše uopće, zato što je stvarno zanimljiva priča. Ceo vaš život je jako zanimljiv i to je onako za scenariju i to bi bilo jako zanimljivo kad bi se pretočilo u... Da. Ili film ili pozorišnu predstavu, ako ne film, ali u svakom slučaju bi to bilo zanimljivo. Šta ćemo za kraj? Ćemo malo da otpevamo nešto vi i ja. Šta bi ti? Šta? Ajde nešto, ajde. Poslije mogu se hvalim da sam pevao sa Suzanom Mandžić. Imam i snimak, evo ga. Šta? Pazi, to se pevaju u školi. Ajde. Beograd volim kad svira. Jel ti odgovarate na... Dobro, mogu, ja pratim. Beograd volim kad sviće, Beograd volim kad sni. Ja volim kad snegom pobeli sam, volim ga kad dođe maj. Ja volim kad snegom pobeli sam, volim ga kad dođe maj. Ja, divno, to, bravo! Eto, za Beograd, ja volim Beograd. Ceo svet sam malte ne obišla, ali ta radost koju nosim kada se vratim kući, to je nezamenljivo. Tako je. Mnogo vam hvala. Hvala i tebi. Gledali ste 30 minuta za sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste voljeli da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem Facebooka Danijela Čašov, za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala što ste bili sa nama. Laku noć.